Pirotska gimnazija je prva u Pirotu pre punih 20 godina pokrenula program međunarodne saradnje sa srodnim školama u Evropi. Saradnja je započeta sa Francuzima, a ta mreža škola sa kojima se razmenjuje iskustvo tokom godina se širila. Punih 10 godina neguje saradnju sa jednom od najprestižnijih gimnazija u Severnoj Makedoniji, školom Orce Nikolov iz Skoplja. Nedavno se 17 učenika bilingvalnog odeljenja prvog razreda gimnazije sa svojim profesorima vratilo iz petodnevne posete. Nastavni planovi i programi su slični, uglavnom se iste stvari uče u prvom razredu kod nas i u prvom razredu kod njih iz nekoliko predmeta. I mogu vam reći da su se naši učenici odlično snašli, pošto su i oni prisustvovali i aktivno učestvovali u svim aktivnostima na času. Takođe i oni koriste savremene tehnologije i metode, što je normalno u 21. veku. Tu smo i mogu sa ponosom da kažem da i naša škola ima slična nastavna, audio-vizualna i ta računarska sredstva i opremu, kao i njihova škola koja je jedna od najprestižnijih u Makedoniji. Učenici gimnazije učestvovali su u radionicama, prisustvovali časovima, obilazili znamenitosti. Cilj putovanja je obnavljanje projekta razmene učenika od Vrdara do Nišave, koji je započet 2013. Zaista za 5 dana smo uspeli da obiđemo Skoplje, koji je zaista jedan prelep grad, da se upoznamo sa njihovim načinom rada u školi i da usavršimo na neki način francuski jezik, ali pre svega da steknemo nova prijateljstva koja će zaista trajati za ceo život. Porodica moje drugarice kod koje sam bila zaista su me jako lepo dočekali. Osjećala sam se kao kod svoje kuće i Makedonci su inače jako gostoprimljiv narod kao i mi. I prosto nisam uopšte imala utisak kao da sam prvi put kod njih kući, već kao da se znamo godinama. Svakog dana kad se vratimo iz škole se dopisujemo u grupi i oni kažu da jedva čekaju da dođu i mi im pričamo gde ćemo sve da ih vodimo, gde će, šta je najzanimljivije kod nas i stvarno je bilo neverovatno. Gimnazija uzvratnu posetu đaka iz Skoplja očekuje na proleće naredne godine. Tada će i zvanično obeležiti 10-godišnjicu saradnje. Do kraja ove godine gimnazija će obeležiti i 10-godišnjicu od uvođenja dvojezične nastave u svoj program.